znak Renault. Jel treba pomoć? Teško je, ljudi moji, zamisliti hrvatsku rock scenu bez... Kakav auto imate? Baš nas jako veseli da... Koji auto imate? Sjetne rockbal. Jel imate, kakav auto imate, marku auta? Ne znam o čem se radi. Jel imate Fijata ili Renaulta? Renault. Ovo vam je Fiat. Ovo? Da. To nije Fiat Garant. Bertol je zastupnik za Fijata bio. Renault vam je onaj tamo jedan... Renault vam je onaj tamo. Ovo je Renault. Ne, to je Fiat. O čem se radi? Onaj tamo je vaš auto. Koji? Onaj prije jedan. Ja znam, Renault je ovaj. To vam je Fiat. Probajte ovaj nazad auto. Ovaj je auto prije. To vam je, probajte onaj drugi. Aj, odite nazad, odi malo u rikverc. Odite ovdje. Ajde nazad, odite. Kako da ide kad ne mogu otvoriti auto? Pa nazad peške do onog auta tamo. Ajde nazad malo. Ajde. Ajde. Odite, ajde malo priko rikverc. Ajde, odite ovdje. Probajte ovoga. Krivi auto, a? Ja mislim. Jel možeš voziti uopće? Tamo samo... Ja mogu voziti. Tamo su prva vrata, to su zadnje. Ne, otvorim sam. Probajte. Nema na čemu. Jesam kriv nešto? Ništa, eto, sve je besplatno. Sve u redu. Jel možeš voziti? Jedno ko ćemo popiti još jednu. Mi ne pijemo. Okej, onda to je u redu. To je najbolje. To je najbolje. Najbolje. Hvala već. Ništa, ajde. Pozdrav.